Tomoviću nismo se skoro videli. Za to vreme davao si golove. Dobro, sledi jedna utakmica koja se svrstava u one koje su navodno već dobijene, međutim u Pukovcu se niko nije naigrao. Pa da, očekuje nas jedno teško gostovanje zbog teških uslova za igru, ali moramo se pripremiti za to i da to rešimo na pravi način i da dobijemo utakmicu. Imamo još 8 kola do kraja. Trenutno smo na vrhu tabele, moramo tu da ostanemo. Na nama je da damo maksimum i da to završimo na pravi način. Jeste se navikli na ovaj pritisak da morate stalno da pobeđujete? Pa da, od početka sezone svaku utakmicu moramo da pobedimo. Već nam je to postalo normalno, tako i ulazimo u svaku utakmicu i to je to. Malo pre sam rekao i Bojanu, za vas nema praznika. Trenirate, spremni ste, svi su tu, samo Makar i Spasić su nešto povređeni. Makar i Spasić su lakše povređeni, treniramo i za vreme praznika, dobro radimo. Dobar trening bio danas i spremamo se za nedelju. Idemo da dobijem. Da, idemo na pobedu. Očekujemo tebe, naravno. Naravno, trudit ću se što više golova. Ajde, srećno. I do laganja. Srećno.